Službe za zdravstvenu zaštitu odraslih i dece u centralnom objektu Doma zdravlja Niš za vreme uskršnjih i prvomajskih praznika 26., 27., 28. i 29. aprila i 1. i 2. maja radiće od 7 do 20 sati. Dežuraće specijalista opšte medicine, kao i davanje infuzije u zdravstvenoj stanici Čajer takođe od 7 do 20 sati. Dežurne su i službe kućnog lečenja i polivalentna patronažna služba. Stomatolog dežura u prostorijama Zavoda za hitnu pomoć. Tokom praznovanja Uskrsa dežuraće pošta u Voždovoj u petak, subotu i ponedeljak od 8 do 15 sati, kao i pošta u Dimitrija Tucovića u subotu takođe od 8 do 15 sati. Za prvomajske praznike dežurna je samo apoteka u Voždovoj od 8 do 15 sati. U petak 26. aprila, subotu 27. aprila i ponedeljak 29. aprila parking servis neće naplaćivati parkiranje, tako će biti i 1. i 2. maja. U istom periodu neće raditi ni korisnički servis u ulici Mladih, bivša Orlovića Pavla. Svi objekti Narodnog muzeja Niš zatvorene su za posetioce na Veliki petak 26. aprila i na Uskrs 28. aprila. Radni dan je Velika subota 27. april kada se radi skraćeno. Ponedeljak je neradni dan, a utorak svi objekti rade regularno. Tokom prvomajskih praznika radi se skraćeno. Sa regularnim radnim vremenom Narodni muzej Niš nastavlja u petak 3. maja. Postavka Sremac Miljković biće zatvorena tokom praznika. Ulaz je moguć na upit sa vodičem iz arheološke sale.